Ćao svima, moje ime je Jana i dobrodošli u moj novi video na RefreshTube kanalu. Za danas sam spremila nešto drugačije zato što želim prvi put da reagujem na snimke, to jest spotove i pesme iz projekta Discover by Coke. Sigurna sam da ste ispratili šta je to. U pitanju je takmičenje koje održava Coca-Cola i nakon prijava, nakon bootcampa koji su takmičari imali, došlo je vrijeme da snime pesme sa svojim mentorima. Tako da pre par dana izašle su 4 nove pesme i 4 spota gdje su ti finalisti koji su izabrani snimili svoje numere. Tako da sada ću ih ja po prvi put pustiti i reagovati na njih, vidjeti kako mi se sviđaju i zanima me da li ću imati nekog mog favorita, ali i da imam iskreno ne bih to rekla, jer ja sam takva, ne bih to mogla da kažem javno, tako da sad ćemo pogledati te slatke spotove i pesme i ne zaboravite da i vi pogledate to obavezno. Prva pesma Sara Jo, Predrag Simić, Kao nikada pre. Mnogo mi se sviđa spot kako je uređen, vidim da su u prevozu, ali kod mi je kako ova magla unutra. Mislim kako su to uradili, ne kapiram, mnogo dobro. I ova svetla, sve mi je nekako wow. Verujem da je ovo prva pesma njegova i želim generalno da pohvalim sve finaliste jer svaka čast, ovo je velika stvar i pogotovo evo sad gledam ako je ovo prva pesma, ovo je fenomenalno urađeno. Kako je dobar ovaj deo. Predobro. Mnogo mi se sviđa outfit i šminka i kosa od Sare Jo, baš je dobro određena. Mnogo je dobro, ima neki taj catchy beat, baš mi se sviđa. I njen i njegov deo. Wow, mnogo mi se sviđa beat, fenomenalan je, bukvalno 10 od 10 pesma, sad ću pustim sljedeću. Ja iskreno nisam čula nijednu pesmu, tako da jedva čekam sad da pustim ostale, jer nekako, kao cool mi je koncept, znam da će neko od ovih ljudi pobediti i onda me sad zanima da vidim svako kako se predstavi u kom svetu. Vidimo, isti početak imaju, što sam čupala baš. Da, izvinite, nisam rekla, ovo je Leon i Ana Miletić, Samo moja se zove pesma. Sviđa mi se ovo kao neki street style, malo i urbanije. Ali Coca-Cola. Leonov deo je super, jedva čekam da ona krene da peva da vidim. To da čujem. Jer ipak ona je finalista ovdje, tako da to me baš zanima. Kakav glas ima devojka. Fenomenalno, boja glasa i sve, oduševljena sam. Prelepo peva, mnogo mi se sviđa njena boja glasa. Stvarno sve pohvale i smatram da svi oni mogu da naprave nevjerojatnu karijeru, bez obzira da li će pobediti ili ne. Imamo drugu pesmu, Sars i Marina Roman, Volimo se više. Sad ćemo vidimo. Kako je dobro! To je ona, pretpostavljam. Mnogo je slatko. Mnogo mi se sviđa instrumental ovdje, znači pokidali su. Ovo je baš onako slatka i romantična pesma za zaljubljene, baš je slatko. I vokali u ovoj pesmi, bombonica. Naredna pesma je od Bojane Vunturišević i Anđele Orelj i zove se Magija. U opisu piše da je ona bila najstrožija mentorka bootcampa, tako da vidjet ćemo. Spot mi se mnogo sviđa, ovo je tako drugačije i mnogo je dobar vibe. Kao ono sve staro, crno-belo, okvir, mnogo je dobar spot. Kako je dobro! Mnogo mi se sviđa spot, baš je oko drugačiji i stil skroz u tom starinskom fazonu. I pesma, njih dve kad se ukombinuju, mnogo dobro je ispalo. Prelepo! I ovo je isto jedna, da kažem, lepa ljubavna pesma, ako ste zaljubljeni. Taman.
Sad baš gledam finale 15. novembra. Ja ne znam kako će se ljudi odlučiti ko će pobediti, jer meni su sve pesme podjednako dobre i fenomenalne. Imate na sajtu discoveredbycoke.rs mogućnost da glasate, tako da ako želite da doprinesete pobedniku, da im pomognete, možete glasati na tom sajtu, imat ćete link i u opisu ovog videa, pa bit će vam lakše da kliknete nego da kucate. Na sajtu čak i piše koliko ima glasova, što je jako cool. Za sada najviše glasova ima Sars i Marina, tako da eto, mali update, ali svakako, pošto su sve pesme dobre, to se može promijeniti svakog trena. Inače, ja ne snimam puno reakcije jer iskreno nisam talentovana za muziku i ne volim da dam neka svoja mišljenja o ljudima koji pevaju i koji znaju mnogo više od mene, ali prosto mogla sam da dam neki, da kažem, površni komentar i da iskomentarišem nešto što i neko ko nema sluha može da vidi i primeti. Tako da, eto, nadam se da ste uživali i da vam je bilo zanimljivo. Ne zaboravite da glasate i da 15. novembra ispratite ko će pobediti. Mene mnogo zanima, to je za prilike 2 nedelje, malo manje. Čekamo svi i to je to. Nastavite da pratite RefreshTube kanal kao i moj kanal i mi se čujemo i vidimo narednog meseca u novom videu. Ćao!